Zdravo svima i dobrodošli na ovaj veliki kanal koji prihvata sve, ne pravi razlike. Dobrodošli svi na čitanje ove knjige. Šalim se. Ovo je knjiga Moma Kapora koja se zove Beleške jedne Ane, koja je meni jako draga. Uzela sam je u Laguni i rekao, dajte nešto da ne davi, molim vas, neku literaturu, nešto, da ja nađem svojoj duši lek. I ona žena me je vodila do Guillauma Musoa i rekla, evo, ovo ti je da čitaš, da ne treneš koliko će da ti se dopadne. Ja sam rekla, gospođo, nešto ipak malo više kulturiška, nemojte meni da uvaljujete te neke treće razredne romane. Dajte vi meni ono što ja nisam čitala. A to je za našu literaturu Momo Kapor, nisam ga stvarno nikad čitala. Generalno, našu literaturu nešto izbegavam, jer uglavnom me poziva na to kako tuga naših života i tako dalje. I onda uvek uzmem tako nešto strano, jer znam otprilike šta me čeka, da će bude neka avantura, neko ludilo. Neće bude samo neki čemer života u Srbiji. E pa ovde nije da nema čemera. Ovde se radi o jednoj tinejdžerki koja se zove Ana i prati njen život na ulicama Beograda i po beogradskim ćoškovima i po kafanama i po bioskopima i po svuda gde možeš da nađeš jednu tinejdžerku da zuji, novogodišnje proslave, gajbe, žurke, mračna mesta i ostalo. Ali u suštini ova knjiga je satkana od stavova pisca prema vremenu u kome je živeo, to je znači 72. godina, ali opisana na takav način, prvo neće nikako da te udavi, drugo puna je ilustracija, treće puna je dijaloga, tako da nema zime, znači nema spore priče, nema opisa od milijardu strana, a ne znaš ni šta se suštinski opisivalo, nego je onako u centar. Nema tu mnogo okolišanja, ali opet, kažem, nije način pisanja konvencionalan, nego se on za to vreme izražava kolokvijalno, znači ono ulični neki jezik, koji sada, na primjer, iz ove perspektive 2020. godine, meni, tebi, bilo kome, svakome deluje malo onako, kao kad neko mator hoće da izvaljuje neke fore, dobre su, ali su malo bajate. To je jedino. Ali suštinski, lepo je videti koje su fore bile dobre tada i lepo je videti da se nisu mnoge stvari u mentalitetu promenile. Sad, on se vrlo tu igra s vatrom u smislu da je iznosio neke stavove koje za to vreme su bili onako revolucionarni. Svejedno, stavovi koje je on iznosio su bili možda i opasni za to vreme, ali je on lepo to upakovao u stavove tinejdžerke. Ali, ono što je bitno za ovu knjigu, da je to potpuni antidot svakom foliranju, svakoj lažnoj moralnosti, svakim konvencijama, svakim nekim malograđanskim pravilima koje ti neko nameće. To je zdrav razum jedne mlade osobe koja se bori protiv svega što smatra nenormalnim, a puno je toga nenormalnog i trulog u društvu. I tada, a i sada, pa će se onako lepa paralela da se povuče, pošto se ljudi mnogo ne menjaju, menjaju se otprilike okolnosti, mentaliteti ostaju isti, ali isti. Ali ono što nekad se tu onako provlači je ta neka naša melankolija, ja to stalno nalazim u našoj književnosti i zato malo bežim u tu stranu, jer kod njih nekada toga i nema baš toliko. U stvari zavisi šta se čita. Ali svakako, svakako topla preporuka, uživat ćete. Kao što sam rekla, znači, puna je ilustracija. Pisac je crtao te ilustracije, tako da
bukvalno nekako, to je jedna od onih knjiga koje kada pročitate onako, možda nije najbolje književno delo na koje ste naišli, ali onako zadržite je jer je lična. Lična je nekako, zavolite je jer vam je prepoznatljiva. Kao nemam pojma, neki najbolji fancy kolač u najfancy restoranu opet neće biti bakine vanilice. E pa ovo su bakine vanilice. Eto, tako bi ja to opisala. Znači, Momo Kapor beleške jedne Ane, svaka preporuka, uživajte, pozdrav. Do sledećeg viđenja kada ću vam govoriti o nekoj drugoj knjizi. Uživajte, ćao!